Pre svega čestitke na pobedi. 3 boda plus 16 u odnosu na večitog rivala, to je ono što je svakako dobro posle ove utakmice. Ono što bi možda mogli da komentarišemo nakon tako rano postignutog pogotka, očekivanja su bile da se utakmica malo otvori. To se nije desilo. Da čujemo vas. Pa slažem se u jednom delu da možda smo očekivali da bude drugačiji rezultat, to smo i očekivali i želili, mislim da smo pokušali i da smo, dosta je žal za tim šansama. Onda u prvom poluvremenu naročito i par dobrih situacija i par dobrih šansi, naravno i dobra intervencija golmana Partizana. U drugom poluvremenu mislim da je važnost utakmice, pošto vi kad krenete da igrate utakmicu proti Partizana ne razmišljate o bodovnoj prednosti, iako da kažem, smo svi sa klupe pokušali da smirimo i da se igra, krenemo u neki, da kažem, haotični fajt koji nam ne treba jer možemo da igramo drugačije, a to smo i pokazali. Ali opet na kraju to što je bitno je da smo dobili utakmicu, da su igrači osjetili energiju navijača i da je to zajedno išlo do kraja. Nije lako, poštujemo rivala, ali opet kažem, mislim da smo zasluženo dobili i da zasluženo nosimo sva 3 boda. Da li vas je Partizan iznenadio malo u drugom polovremenu? Očekivalo se verovatno da oni krenu ono što se kaže na sve ili ništa. To je rezultiralo da se vi opredelite za 3 štopera pozadi, nešto kao što ste probali i u Ivanjici. Da li je to bio razlog? Pa jeste u svakom slučaju, jer to je bio pre toga i usledio jedan period gde smo imali jedno 7 minuta da oni dolaze sa dosta igrača, da idu direktno, da popune drugu loptu i onda smo hteli to da očrsnemo. Bilo je korektno i bilo je i par šansi nakon tih dobrih odbranbenih intervencija Milunovića da se ugrozi gol, da se povede sa 2-0, međutim nije. Ta povreda, njegova rana je dovela do toga da se opet vratimo i kažem, čestitam igračima na toj fleksibilnosti, to je nešto što smo napredovali ovih 6 meseci jako, jako puno. Uvek može bolje, naravno, i trudit ćemo se da to bude već u sledećoj utakmici. Pomenuli ste Milunović, evo samo za kraj, što se tiče zdravstvenog biltena nakon ovog derbija, videli smo mnogo oštrih startova, kakva je situacija sa svim ostalim igračima? Pa to je derbi, pogotovo ovaj naš, nema tu puno lepote, ima jakih duela, kad i nešto bude lepo, ako se ne postignu golovi iz te lepote na vreme, onda opet se vrati na fajt. Nadam se da ćemo to vremenom, da kažem, promeniti, da će biti još lepša predstava, mada opet kažem, dosta sadržajna utakmica, veliki intenzitet. Svi su dali 100%, odnos je bio dobar i to je to što se traži od igrača, sve ostale stvari ćemo rešavati usput. Čestitke još jednom, hvala vam na izvanrednom vremenu.